Mavio se pojavio opet, brate, kada je neka drama oko mene, tu se pojavi Mavio da proba da skupi neke preglede. Jo, bože, čovek, ja mislim, 10 puta do sad pokušao da me canceluje, brate. 10 puta pokušava, brate, da mi ugasi karijeru i 10 puta stavlja, brate, sponzorisan video na video gde sam ja, brate, hoće da radi reklamu na konto. Morat ću mu početi da mu naplaćujem, brate, ove klipove što pravi za mene, brate. Buđavac opet, brate. Opet Buđavac snimio klip, brate, je moguće? A ne, ali, znate što je najsmešnije, buraz? Mavio je snimio klip za mene kako, jel te, snimam sa Markom Jackom, kako ja njega maltretiram i iskorišćavam za preglede, ali ja sam, brate, to samo kao iskoristio inspiraciju, ops, nema love. Ja sam samo iskoristio inspiraciju od njega, brate, pošto on snimao sa Marijom, brate, sa Markom Jackom pred 2,5 godine, buraz. Ja sam samo od Marija video tebra, od Mavija sam video tebra da je Marko Jack nestabilan u klipovima i da je zanimljivo da ga dovedam na live, brate. Hell yeah, brate. Tako da, W Mavio što je probio Marka Jacka u javnost, što je snimio klip sa njim. Mislim, verovatno je ovde Marko Jack bio mentalno stabilan pre koliko godina, a sada je naprasno mentalno nestabilan i prso, brate. Nisam tačno siguran, brate, kako to funkcioniše i koliko brzo napreduje ta mentalna nestabilnost o kojoj on priča, tako da... Bože moj, brate, bože moj. Ne, samo ja želim javno da se zahvalim Maviju Veću što je probio Marka Jacka i što mi je otvorio oči da je Marko Jack zapravo izuzetno pogodan za iskorišćavanje za preglede. Nije ga omalovažavao, nije, davolove tebra, stavio ga je tebra da muva ribe i vrišta od smeha tebra koliko slama, ali nije ga omalovažavao, bre, ljudi. Pa Mavio Veće je doveo Marka Jacka u klip zato što on smatra da je Marko Jack jedan intelektualac veliki i gospodin koji ima integritet i visoku inteligenciju i zato ga je doveo u video. Zato što naš sa Mavijom samo sarađuju intelektualci i to. Nego sad smor što ne može Marko Jack u mafiju jer je bio kod mene na live-u, brate. Brate. Sad će Marko Jack i Relja da snimaju pesmu, ono, diss track na Mavija Veća, buraz. Brate. Brate. Ali si manipulator. Manipulator? Što manipulišem? Jel vidiš Marka Jacka i Mave Veća zajedno te snimaju klip? Gde je tačno manipulacija ovde? Ja ti samo pokazujem tebra ono... činjenicu. Što ti štitiš? Ne štitim ja, sad ću pošaljem, brate, Mariju Vreću, kako se zove... Sad šaljem Maviju Veću, brate, ove dokaze da je Marko Jack po njegovom prijavi. Jer onda ako on ne objavi to što sam mu poslao, onda i on štiti to koji ja, jel tako? Sad ćemo da pošaljemo njemu, čekaj. Sad će da dobije... čekaj, fuck, stane. To je fair! Fair! Ne pokušava da skupi preglede, nego da ugasi tebe majmune jer si smrad od čoveka. Ne, ljudi, ne pokušava on da skupi preglede na tome što proziva mene. Jer nije ubacio reklamu u klip. Čekaj, da vidimo. Jel on beše ubacio reklamu u klip? Gde me proziva. Ali nije, ljudi, nije on probao da skupi preglede. Da se razumemo. Nije Mavio Većo probao da skupi preglede. Ali ubacio reklamu u njegov video. Pa ipak mislim
da je ipak hteo malo pregleda da dobije na meni. A da, inače, hteo je, ovo je, ja mislim, 26. pokušaj da čovjek pokušava da me ugasi, ali ono, bože moj, brate, ne ide mu, ja mislim. Mislim, ne znam kako je sad kontao preko Marka Jacka sad prvo da me ugasi, brate. Ali nije ljudi on ovo nije on ubacio reklamu jer ovo radi zbog para, nego zato što je Mavio Većo veliki humanitarac i borac za ljudska prava. Bravo. Ova reklama je zapravo da on skupi financije, znači u reklamu klipu gde priča o meni, je zapravo da skupi financije za borbu protiv ljudi kao što sam ja. Bravo. Ma ne bre, bravo. Evo ga, brate, evo. Ovo je jedan gospodin, bre. Čovek koji ne snima sa mentalno nestabilnim osobama, nego je Marko Jack njegov nivo, razumeš? Znači, Mavio Većo ili smatra, ima što on kaže, dve moguće stavke, jedino. Prva, da iskorišćava mentalno nestabilne ljude, zato što zna da je lik će bude presmešno da se muva sa ribama, zato što ne ume da komunicira sa njima, evo viš, oni mu suci smeju ovde, ili Mavio Većo zapravo smatra da je Marko Jack na njegovom mentalnom nivou, mentalnom sklopu, što je potpuno legitimno, teror čovjek, brate, koji put pokušava teror ugasi, ne kapira da mu ne prolazi, brate. Ali jebi ga, Marko Jack ne može u momčadiju, onda šta još, spakao, brate, baš tužno. Čekaj, evo, upravo, inače ljudi, upravo šaljem, a ako ću story kad budeš kocko, ide story na Baka Bonanza. Evo, sad ću da pošaljem Maviju Veću podatke da je Marko Jack pedofil. Evo, sad ću da mu pošaljem i onda on, ako ne prijavi Marka Jacka, onda on isto ga štiti kao i ja, jel tako? Ja nemam što da prijavljujem, buraz, što bi ja prijavio, licemerno bi bilo, ja dovodim čoveka na live i onda da ga prijavljujem. Neću, brate, nisam ja iz te priče, brate. Ali evo, sad ću ja njemu da pošaljem. Evo, šaljem sve. Op. Eto, poslao sam Maviju Veću. Evo, da vide svi, da nešto ne lažem, da nema laži, nema prevare. Poslao sam Maviju Veću dokaze, tako da ako ga on ne prijavi, on ga isto štiti kao i ja. Double u chatu, ili tako? Evo dokazi, ako ga ti ne prijaviš, ti ga isto štitiš. Eto, evo, da vidimo da li će Mavio Većo da zapravo bude odgovoran građanin i prijavit će Marka Jacka što je pedofil, ili, dragi moji gledalci, će da nastavi da skuplja preglede na meni i na Marku Jacku. Bravo! Ne, digitalac, bre, dečko, razumeš? A pazite sad, kratka analiza Mavija Veća. Izbacio je klip za mene kada je bila drama sa, jel te, mojom bivšom. Izbacio je klip, kenjao je za mene nakon vlogmasa, kako zove, da ja promovišem kocku, da je hteo da me ocrni što ja promovišem kocku, znaš, da me isproziva kada su mi ugasili kanal na kom je bio vlogmas, da ne mogu da mu odgovorim, i onda proziva me opet sada kada su ljudi krenuli mene da prozivaju malo zbog Marka Jacka. Pa vidite koja je jajara, brate, kad god je neka tenzija, kada se ljudi malo okrenu protiv mene, evo ga Mavio Većo, sad dolazi da skupi malo pregleda i da proba da canceluje Baku Prasta po koji put, bravo. Svaka čast, samo što nažalost ovaj put, svaki put mu je sve neuspelije. Drugi put kad je me prozivao, nije pozvao Relju Popovića u momčadiju, u mafiju, tačno nije izbacio video sa njim, zato što se Relja pojavio u vlogmasu, krinđara i po, prozivao me što reklamiram kladionice, a on je prozivao kladionice, i dragi moji gledalci, sada me proziva, evo, kaže ovako, maltretiranje mentalno nestabilne osobe, znači to priča kako ja maltretiram Marka Jacka, dok on ovde je njega cenio i poštovao i doveo ga da mu se svi smeju kako on ne zna da muva ribe. Humanitarac, davalo u četu za Mavija Veća.
veliki humanitarac, naš stvarno je čovjek, brate, ono, za svaku pohvalu, brate. Za svaku pohvalu, brate. Bravo. Bravo, stvarno, ono, Mavio, veliki respekt. Vratit ćemo i odraditi reakciju na njegov klip, ali nemamo večeras vremena, moramo da kockamo. Kratki smo s vremenom, imamo 2 kazina, moramo da zaradimo mnogo para. Nažalost, ne možemo sad da reagujemo. Reagovat ćemo, reći u ponedeljak. Sutra ćemo isto da kockamo. U nedelju dolazi moj otac na live, da pričamo malo o Vaskrsu, o veri, o nekim lepim temama, jel tako? I onda, u ponedeljak možemo da reagujemo na recimo klip Mave Veća koji je borac za ljudska prava. A zašto nisi upalio live ranije? Zašto sam rekao da petkom i subotom palim live u 10? Neko ima problem. Neko ima problem. Veliki petak, veliki vin, brate. To ti pričam, brate. Čekaj, samo, znači, svaki put kad neko napiše nešto za Mavija, ja ću ovako da imam spreman tab gdje Mavio snima klip sa Markom Jackom. Mavio je nešto pričao da sam ja s Markom Jackom. Ko je prvi snimao sa Markom Jackom? Ko je izreklamirao Marka Jacka? Koga je probio u javnost? Koga je... Tebra, mnogo jasno, izvolite. Bap. Tako. Rekao si da te boli kurac što je čovjek pedofil, šta te briga za to? Buraz, jel ti ja izgledam kao neka moralna gromada? Ne, Buraz. Jel sam ja karo maloletnice? Jesam, Buraz. Bože moj, ali stvari koje on piše su nebuloze, ja nisam pisao takve stvari. Ja sam bio mnogo veći džentlmen, razumeš? Ali opet kažem, ono, Bože moj. Ali opet, hoću kažem, poenta priče je, brate, ja sam gospodin, bre, ne drukam. Da. Strašno. Koji si ti bolesnik? Mo strašno, bre, ja sam bre bolesnik, bre, Buraz. Ti u četu ne bi peglao, ono, ti dođe klinka 17 godina, ono, ti kaže da ti popuši kurac, važiš. Samo polako. GG. I još jedna stvar, ja nisam znao da je maloletno. Na sve to, Buraz, ja nisam znao. Fun fact. Znaš, ali opet, ja nemam, brate, problem da to kažem, brate, znaš, jebeš u mater, ako neko hoće da me canceluje, nek proba, Buraz. Polako pucaš, sam sebi ovo radiš, pucam samo, brate, po faci tvoje kene. Piši ovo sebi. Mario Vrećo rekao u klipu da ja skupljam preglede na Marku Jacku. Čekaj, još jednom. BAM! 1.000.000 pregleda Marko Jack, fit Marko Jack. Hell yeah. Količina cringe-a je kancerogena, svaka čast na iskustvu u bliskoj smrti. A ljudi, Mavio nije doveo Marka Jacka da ga zajebava i da mu se ljudi smeju. Nemojte vi pogrešno da skapirate. Gledao. Količina cringe je kancerogena. Ne. Marko mi je kao onaj druga što se svi družio s njim jer je debilan, a dobar. Ne, nije. Ljudi, ne sprdaju njega ovde ljudi. Ljudi ga ovde poštuju, bre. Poštuju, bre, brate. Znaš? Cringe me izje od glave do pete. Savršen content. Ovo je premium content za obrok. Ne, razumeš? Najjači i najneprijatniji video koji sam gledao. Ne, ljudi se njemu ovde ne smeju i ljudi potpuno ga gledaju zato što je čovjek intelektualac i zato što nije mentalno nestabilan. Ljudi ga gledaju zato što je čovjek tu bio normalan. Pre 2 godine je bio izuzetno normalan. Jel' tako? Jel' da? Tako da ono. Ide kocka, brate. Da, u tom videu je Platon.
Da li da pogledam sad klip je da čeka, ali brate što bi, brate, bolje da se napravi hype oko tog klipa i da iskoristimo onda pregleda, brate, u ponedeljak. Ni prošli put nisi dala validan argument za Majevi, a glavni argument bio ima video može li se zaraditi od kocke, toga da Majevi je nažalost pojao. Nego kad je Jack rekao da će se ubiti, boli me kurac da se ubije. Pa budu što sam ja sam odgovoran što treba da idem da pazim, brate, svakoga da će se rokne. Pa nisam ja, brate, čovječe, ovde je medijum neki, buraz. Čovjek je dolazio na live zašto pravi pare. Čovjek se hvali koliko pravi para od čestitki, kakve imam veze s tim. Ja sam njega izreklamirao, čovjek dobio od tebra, zarađuje više nego ikad u životu. To što on pričao da ću se rokne zato što je mislio da ću ja da objavim dokaze da je on pedofil, pa je hteo da me uplaši da ja to ne objavim, razumeš, što je jedan razlog što on pričao da ću se rokne, what the fuck. Ali šta sam teo, da, prošli nisam dao validan argument, koji će mi validan argument, ja reklamiram kockarnice, i, bože moj, brate. Ne, niko ne priča da Marko Jack zarađuje tebra pare zato što je bio kod mene na live-u. Ne, niko ne priča to. Svima je problem tebra što je Marko Jack lud, ali nikome nije problem što Marko Jack krenuo da zarađuje, brate, 10.000 evra mesečno zbog mene, brate. Aj, bre. Mario vreće klasičan parazit izađe iz bunara svaki put kad stanu pregledi i meša se u svađu da bi sam, pa da bre, buraz, lik bre, cringer. A rekao i sam da je snimao sa njima, ali razlika u tome što je Jack izašao srećan iz klipa i iz toga izašao samo sa ubilačkim mislima. Ovako, da različimo jednu stvar. Marko Jack je bio kod mene na live-u ukupno 3 puta, sva 3 puta kada je bio kod mene na live, ili 2 puta, bio je sa Dukom i bio je ono sa Pečurkom, 2 puta je bio, tako? Marko Jack je bio kod mene na live-u 2 puta, oba puta kad je izašao bio je presrećan. Presrećan je bio, možemo da vratimo live-ove da pogledamo to, čovjek je bio presrećan, bio je tužan što sam mu ja rekao da ga više neću dovoditi na live-ove, ali onda je, razumeš, bio srećan što sam rekao da ću ga dovoditi i bio je presrećan što je počeo da zarađuje pare. Jel bio presrećan? Jeste. Poslednji put je izašao iz live-a besan zato što je utripovao neki kurac, ne znam šta je prebacio i meni nije bio problem što je on izašao iz live-a, nego je fora što je meni zasmetao što on snimio kuću za live-ove. I to je to, buraz. Ali ovaj digitalac hoće obrće priču na neki 10. način, brad. 2 puta, 3. put je bio besan, to ti pričam. Pa nemaš svaki put tevra da mu titraš jaja, brate. I jedan put, brate, lik, brate, preterao, brate. Neće nikomu titra jaja beskonačno, razumeš? Tere ga, bre, u pičku materinu. Elem, šta je bilo s tim da ga više nećeš spominjati? Pa ne mogu tevra da ga ne spominjem kada ovaj retar dođe i snimi video, razumeš? Pa moram da se odbranim, bože, šta da radim? Bože moj.